Bili su neki izbori, završili su se, još će trajati. Tako, pišu novine, pišu mediji, sve to u redu. Ali ako moje dete u Beogradu traži da izvrši testi, ne može da uradi. Ako pogledajte redove na Novom Beogradu, pogledajte ovdje koliko su redove prošli. Ne znam ja zašto i kako. Ja znam i da je moj drug Miša Žakić umro od ove korone. Ja opet vam kažem, ne razumete šta je bolest, ne razumete šta je smrt. Ne razumete kakav je virus. Građani očekuju od nas ovdje da odgovorimo neka pitanja. A danas nema pitanja. Danas ovdje ima neke... Nije to politika, ljudi, o čemu mi pričamo? Pričamo o životu. Pričamo o našim sugrađanima, ovdje se smijemo i prepucavamo. Nemojte pričati da je moglo svako da se testira. Možda će od sutra moći, ali ovih dana nije moglo. Ali, dozvolite, dozvolite. Dozvolite, dozvolite. Bilo je ljudi koji... Nema razloga, ja ne prozivam. A nema razloga da ti pričaš o zdravstvu, ko treba se testira ili ne testira. Imaju epidemiologi koji brane, koji brinu o tom. Ja se stvarno izvinjavam građanima moje, ja se ne bavim više ovom politikom, niti razmišljam da se bavim politikom. Ali iznosim u životu ono što jeste. Kažem da je neko odgovoran što se rekonstrukcija bolnice nije urađena, što nije se smakla smrtve tačka. Kažem da je neko odgovoran. Molim vas, raspravite to između vas, nemojte pričati koliko je ko dobio na izborima. Kažem da je za ovaj skener trebalo da dođe ranije. To je trebalo. Tražim, zašto građani nisi imali taj, kako se zove, taj rentgen? Trebali su da imaju. Ne pitam, niko pitam, obraćam se svima ovde. Nemojte se baviti izborima i vama i ko je kupovao glasove. Nek to odlučuju ustanove, nek to odlučuje organi gonjenja, tužilaštva. Pričamo o zdravstvu, zato smo se danas skupili ovde, zato sam došao ovde. Da pričamo o zdravstvu. Kome? Pa znate koliko ima ljudi koji su na kućnoj, kažu, idi kući i čekaj. Sa upalama pluća. Koji ga su upalama pluća? Dozvolite. Sram te bre bilo, sram te bilo.